Zdravo svima, dobrodošli u moju kuhinju i u još jedan novi video na mom kanalu. Danas ću da vam pokažem kako da napravite jedan napitak od svega tri sastojaka koji će vam pomoći da prirodno očistite pluća od cigareta. Ja sam ovaj napitak pravila ljudima iz svog okruženja, njima je puno pomogao, pa sam evo želela danas i sa vama da podelim ovaj recept. Ovaj napitak se veoma lako priprema i nije namenjen samo pušačima, već svima koji imaju neke probleme sa plućima, a naravno i svima vama koji pasivno pušite, eto na primjer kao i ja, i udišete duvanski dim svakodnevno. Pozitivno dejstvo napitka osjetit ćete već nakon 3 dana. Smirit ćete i najuporniji pušački kašalj, eliminisati sekret i sluz iz pluća, lakše ćete prodisati. To su sve iskustva mnogih mojih prijatelja iz okruženja kojima sam ja ovaj napitak spremila i oni su bili veoma zadovoljni. Eto zato želim da i vi probate pa da mi napišete vaše rezultate i kako ste vi zadovoljni, naravno ako koristite, isprobate ovaj napitak. Da bi rezultati bili potpuni, preporuka je da prestanete da pušite, potrudite se, jer samo tako možete u potpunosti oporaviti vaš respiratorni sistem. Ovaj napitak će vam pomoći, ali zapamtite, ostavljanje cigareta treba da vam bude prioritet. Pa da pređemo na recept. Možda sam ja bila u početku malo preopširna, ali verujte, sve su to dobronamerni savjeti. Evo, kao što vidite, potrebne su nam 2 srednje glavice crnog luka, 1 kašičica kurkume i 1 kašičica đumbira u prahu. Naravno, ukoliko imate svež đumbir, bit će još bolje. Sva ova 3 sastojka što vidite, odlična su za respiratorne kanale, otvaraju bronhije, deluju protiv bakterija, smiruju pušački kašalj, leče promuklost, bol u grlu, a također oporavljaju i glasne žice. Naravno, za početak oljuštit ćemo luk i iseckati ga što sitnije možemo. Evo vidite, ovako otprilike isecite luk. Sada u jednu šerpicu sipajte 400 ml vode. I sačekajte da voda proključe. Potom stavite luk. Đumbir. I kurkumu u prahu. Sve promešajte, poklopite i sve to kuvajte 30 minuta na umerenoj vatri, naravno uz povremeno mešanje. Čim primetite da tečnost postaje gusta, sklonite šerpu sa šporeta. Najbolji pokazatelj vam je luk, jer kad on počne da se raspada, napitak je gotov. Poklopite i ostavite da odstoji 30 minuta. Pa procedite napitak. Pritisnite ovako još malo luk da svi ovi sastojci izađu iz njega. Evo vidite. Dodajte 1 do 2 kašičice meda. Sve lepo promešajte i napitak je spreman za korišćenje. Ovaj napitak se koristi tako što ćete uzeti 2 do 3 supene kašike ujutro, znači na prazan želudac, i isto tako uveče pred spavanje. Ostatak tečnosti sipajte u teglu i držite u frižider. To koristite u naredna 2 dana, pa ponovite ceo postupak pripreme. Ovaj napitak ima jako prijatan ukus, ali je isto tako i ljutkast, pa se zato ne preporučuje trudnicama i osobama koje imaju probleme sa želucem.
Eto, dragi moji, nadam se da sam vam i ovaj put pomogla. Kao što sam rekla, ja ovaj napitak veoma često spremam ljudima iz svog okruženja i oni su baš zadovoljni i njima je baš pomogao. Hvala vam što ste ovaj put izdvojili svoje vrijeme i pogledali ovaj video recept. Ja vas sve puno pozdravljam. Nadam se da će vam ovaj napitak stvarno pomoći. Do nekog novog videa. Sve vas pozdravlja, vaša Jeca. Ćao!